značajna da se obeleži Međunarodna nedelja mobilnosti danom bez automobila. Danas mi je drago što u glavnoj ulici grada Pirota nema automobila, tišina je, ali ima puno dečije graje, ima biciklista koji su vozili i osvojili nagrade. To su deca osnovnih škola i meni je zadovoljstvo što od malih nogu na neki način ukazuju nama starijima o značaju ekologije, o važnosti bicikle, znači vožnja bicikla je zdrava i Pirot je bio poznat po biciklama. Danas više možete vidjeti automobile na ulicama, ja bih želela da opet dobijemo nadimak da je Pirot Kina, kao Kina, budući da su bili puno biciklista na ulicama, bilo bi lepo da imamo i staze za bicikliste, jer je bezbednost jako bitna. I uz prve tri nagrade koje su dobili najbolja deca, to jest najbrža deca ovog puta, poklonjene su i kacige i na taj način se obraća pažnja i na bezbednost, što je jako bitno. Ovde se čula jedna ideja da Pirot dobije jednu ulicu koja može da bude, kao što je Knez Mihajlova, recimo, da bude ulica samo za šetnje, da. Tako je. Jel se razmišlja o tome? Razmišlja se o tome s tim što bi zatvaranje te ulice ne bi... Dan. Tako je. Tome pretendujemo svi i mislim da bi bilo to lepo, budući da zaista je danas tišina i lepo je biti ovde, nasred ulice bez automobila u samom centru grada, s tim što bi to trebalo da se odradi tako da ne trpi i saobraćaj i da ne bi bilo gužve. Tako da se još uvek razmatra ta opcija. Ali ideja je dobra, je li tako? Jeste, slažem se i podržavam je.